imaš, odakle si i čime se baviš? Pa radim Stomenković goranje džepa, radim po selu, ko me pozove. Koliko godina imaš? 14. Baviš li se nekim sportom, kažem? Pa ovdje iskoču na igralište po loptu, istrču se, idem kući. Reci nam, gledaš li redovno našu televiziju MS? Gledam. Filmovi gledam, karate gledam, vampirski filmovi gledam, vampirski. Vampirski? A, vampirski? Da. I to je. A reci nam, imaš i devojku, ako nije tajna, kaži nam njeno ime i kaži način na koji se zabavlja omladina ovde. Pa iskočimo na igralište ovde, zberemo se. Moja devojka je Ivana iz Hana, iz Kule. Idem s njima, mesec dana i jače. Da li je voliš? Jeste. Objasni nam malo kako se volite. Pa, kako da mi kažem, ljubav. Šta je to ljubav? Objasni mi malo bolje. Za omladinu koja će da gleda našu televiziju MS. Pa, kako da ti kažem, to je stidno da kažem. Slobodno, ništa nije stidno danas. Pa volimo se ko mladi ljudi. Ali kako? Pa ljubav. Dobro, sljedeće pitanje. Reče da voliš filmove o borilačkim veštinama. Da li i sam vladaš nekim borilačkim veštinama? Karate ili tome slično? Karate volim da gledam. Vampirski filmovi gledam. Vampirski? Da. A reci nam, da li znaš ti ko je Tito? Znam. Tito je, kako da ti kažem, ja sam bio mali još, ali pričao mi ljudi da je film bio čovek. I o tome... Čime se bavio on? Ne znam o tome. Ne znam već. Da li ste u nekom srodstvu sa njim? Jeste. Jeste. Šta vam on dođe? Pa, kako ti kažem, on me ranio s leva. Dao mi pomoć. Dok si bio mali? Da li si ti živeo direktno kod njega ili on dolazio da te obilazi? Ovdje je dolazio, gledao me. Ko sina, dao mi pomoć. Sve o to. I ti si mu zahvalan. Da li odeš nekad na grob da mu upali sveću kakav je red kod nas u Srbiji? Je. Kakav je on čovjek? Dobar, fin, za dušu. On me hranio 100 puta unutra u džepu. I kako da mi kažem, on je dobar za mene srce. Kad mu potražim para, on mi da. Kad nema, on mi kaže nemam. I u tome sve. Imaš li devojku i kako se zove? Ivana. Ja u puno volim, po neki put idemo, znaš, u kafanu, malo se jebemo u tome. Sve da kažem, što ste me počeli da me pitujete, stigne bilo tamo, uvijek kažem. Možeš i da nam ponoviš, slabo smo čuli, posle toga kažeš idemo u kafanu i malo se... Ses. Malo se jebemo, svemu u tome. I šta da mi kažem drugo, to mi sve. Jesi li zadovoljan ti svojim životom? Jeste. Živim kao car. Pijem šta hoću, radim šta hoću. Gledate televiziju? Gledamo televiziju, pratimo programe, sve pratimo. Sve mi... Šta najviše gledate na televiziju? Pa najviše želim da gledam, iskreno vam kažem, ove politike, to tako. Da li i vi gledate ove porno filmove? Gledamo. I kako ti se čini to? Pa čini mi se ko malo da se oduševim, ali ono kratko.
dok traje emisija, vrlo mi je lepo, posle vrlo teško. Zašto teško? Zar ne možete da to oponašate što vidite na televiziji? Pa mi zamišljavamo i idemo usput i zamišljavamo, stvaramo sliku kod da gledamo televiziju, stvari ne možemo ništa da uspemo. I zbog toga nam je teže, jedno šumat. Što ne možemo da uspemo niko ništa. Zašto ne možete da uspete? Pa nemamo prihod, nemamo zemljište je svoje, nemamo ništa. Pa za porno filmom ne treba zemljište i prihod, nego žena. A za filmom treba kamera, a mi nemamo kameru. Da bi mi mogli sami Romi da budemo glumci, ali nemamo kamere. Ko da nas snima? I to je najbitno pitanje. Da biste ovako za kraj poručili našim gledalcima televizije EMS? Na kraju bi poručio svakom gledalcu, ko nas bude pratio i gledao, nek živi u nadu i nek bude spokojan. Ako on ne živi sad, baš živjet će njegovi. Odakle si i čime se baviš? Ja sam Žorđe Uhana, Krstić Žarko, 69. Ja sam 69. 10. januara. Krstić Žarko, Žorđe Uhana. Živim, ovdje sam došao prije 8 mjeseca, ovdje sam u Džepi. Ovdje sam došao u vaši Džepi. Ja se znam, volim da gledam Bruce Lee i Jackie Chana, a više volim seks. Šta je to seks? Možeš li malo bliže da nam kažem? Mogu da vi kažem samo za stilu drugo, seks. Znam da mogu da uradim 8 partije dnevno noćom, a drugo žensko ne bi menjao isto. Sam rekao isto, ne mogu da menjam drugo, a drugo žena bi se me ljutila i ne smijem ništa da kažem. A ti voli svoju ženu? Ma, svoju ženu volim više nego tuđu ženu, bro. A drugo, nema problema, Jarane, ićemo sve na seks, samo to. Imam kasete preko 60, imam seks italijanski, brat mi je doneo, i o tim stvari imam indijski, imam nešto od Bruce Lee i od Jackie Chana. Nema problema, to mi je u krvu leglo. I drugo... Šta ti je u krvu leglo? Pa seks i ništa više. I samo volim da radim fizikalno, ne volim da kradem i volim pošteno da radim, a neko da me ne zamirava kad radim da se pokaže na nižu scenu, i sad firme su pale, narod nema para, plaća da radim, a volim više da radim nego sa jednog veka. Ne volim više da pijem, volim više da sam trezan i ovo pijem samo informacije od muke i problemi, imam sekiracione. To je sve. Da li možeš da nam kažeš ko je bio Tito? Pa Tito je bio koliko se sjećam, da je bio u Ljubljanu sa 3 prsta. Kako se čuo, se bio, a ja sam sad kažem pošteno sam bio znam da sam bio 10. januara 69. u Mornaricu. Drugo, znam da kad je Tito umreo, kaže da je bilo strogo. I onda nisam smeo da idem da kažem svakome šta je, kako je, Ljubljano umreo. Posle toga je bilo blokada na more, ja sam bio u vojsku Pul, Mornarica. I ne sam sad da kažem ničime, ni vama, ni ništa. Ja se izvinjavam prema toma, Tanju se ne izdaje, izvinjavam se prema vas, gledalci, ne smijete niko da zna. I čuvam se. Drugo, bio Tito, znam da je bio sa 3 prsta. Tito je bio bolje nego sad Slobodan Milošević ili sad kako zaše Kosturica. Dobro, hvala. Da li imaš više devojaka? Priča nam nešto kad si bio momak, kako si imao devojke, koliko? Pa devojka sam imao možda preko 30 i može više, preko 300. Bio sam tako razočaran, radio sam na autodrom, auto Mančića, kad je bio ono bure, ako se sjećate, za smrti, tu sam radio i tu sam vozio Fiću, ako se sjećaš nešto Miki. Onda sam bio tu tako, za smrti vozio sam Fiću neku i maturao sam za smrti. Ja sam Žarko, on je bio Ivan. Za smrti ja sam to bure vozio za nikakvu paru, vozio sam za 100 maraka, da je bilo, ne znam sad koliko je sada u to vreme,
sam vozio te motori i ne znam sad da kažem da je bilo para sad u tom vreme, a sad kako je bilo ovo na vlast, mi patimo, svi Romi patimo i Srbi pati. Zašto da Srbina da uzme parcelu kad je to njegova i on ovo Kosturica da uzme na Srbina? Dobro, hvala. Odakle si i čime se baviš? Ja se bavim sa muzikom, harmoniku i frula. A o seksu što nađem, to i radim, razumeš? I ližem i... Dobro, kako odjednom ta sprega muzika i seks? Šta možeš da nam kažeš o seks? Šta je to o seksu, šta je to i šta se podrazumeva kod tebe pod pojmom seks? A vidi se jedna stvar kad se nadražim, razumeš, kad me neka druga, razumeš, ne može, kad me neka druga počinaš da me nadraži, ja ono postavim, razumeš, kao isto, kao u filmu, razumeš, i opet počnem da ja njuma, ona mene, razumeš, i tako se jedan drugome dozivamo, razumeš, ali uz čokoladice, od bananice, razumeš, od doze, ono, i počnemo malo da se jedan drugome ližemo, razumeš, i tako postane, razumeš, i po 3-4 komada, aj kad sam već pod glas, razumeš, kad malo popijem, razumeš, mogu da napravim po 3-4 komada, ali ona može da svrši 5-6 puta, ja 2 puta više ne mogu, razumeš, kad čovjek pod glas, a u tim stvari sa muzikom se malo bavim, ali uvijek orkestari se smene što su, moja žena dobro peva, ovaj moj komšija, ovaj moj prijatelj, on dobro, on svira sa harmonikom, ovaj moj kolega svira bas, ovaj moj brat svira udara darbuku, ja harmoniku, moja žena peva i tako se razumemo u... Kaži mi, gledaš li našu televiziju MS? Svaki dan. Šta najviše gledaš? Filmove, muziku ili šta? Pa više gledamo o seks. O seksu više gledam, razumiješ, to više obožavam. Kad si stekao seksualno znanje, u kom dobu svog života i od koga? Dobio sam seks od, kad sam bio u Beogradu jedanput na posao, razumiješ, da radim i nađem neku i kažem koliko košta, rekao ovaj seks da se plati, razumiješ, ona kaže 5 maraka, rekao nema problema, rekao ja ću gledam 10 maraka, rekao, ali jedan drugom je rekao da se, razumiješ, da se ližemo, jedan drugom da se ližemo. I ona kaže, nema problema, kaže kolega, kaže to će bude džabe i mi ostanemo uz viski i zajedno počnemo da se ližemo jedan drugome. Razumiješ, ja u kupatilo se banjamo, zebamo se, cirkus vodimo, razumiješ, ona mene, ja njuma, ona počne da ga drka, ja počnem da ga ufatim za sice, za picu, razumiješ, i ona počne da se malo, razumiješ, malo tu se razdraži i počnemo da jedan drugome da se faćamo. I onda što postane i nemaš šta, ona mene, ja njuma i tako postanemo uz viski, ali od tim stvari turimo onaj kurtono se kaže, razumeš, da ne fatiš. A zašto to stavno? Zato što da ne dobiješ triper. Ili se iduli triper, to se ne zna o svaki slučaj. To se uvijek to događa. Ali i možda se jebe i u pičku, razumeš, i možda se jebe i u dupe. Jer oni su navikli i u pičku i u dupe da se jebe. Evo tim stvari to sad već to dolazi, razumiješ, a to kao muzičar sam bio, razumiješ, idem tamo, vamo, dok ne sam upoznao moju suprugu, poznao moju suprugu, ja sam batalio već o tome i već sam počeo drugi čovjek da budem. Dobro, slušaj ovako, reče da gledaš televiziju, gledaš filmove, da li barataš nekom borilačkom veštinom? Borilačkom veštinom baratam, razumiješ, neko kad me napadne, mogu da se obranim, razumiješ, mogu da se braniš sa bilo čima, razumiješ, u koje imaš u rukama ili bez ruke, razumiješ, može se barataš boksom ili možeš da upotrebiš judo karate ili da upotrebiš bilo šta, razumiješ, da možeš da se upotrebiš da udaraš levo i desnom rukom, ali Od koga si naučio borilačke veštine? Pa ti kažem, bio sam u Branko Varadićeviću školu kod je nas u Vlačiku Hanu, tu sam naučio
karate malo nešto sam učinio, 2-3 godine sam bio u tu karate, razumiješ, plaćalo se tamo kod nas se plaćalo, razumiješ, 100-150 dinara, do 10 dinara se plaćalo, daš, i nisam imao više para, majka mi umrela, tatko mi umreo, i ja više nisam imao čemu da plaćam i tako sam obostavio karate da učim, razumiješ, i o tim nešto znam, razumiješ, ali ne baš toliko, ali za obranu mogu se obranim za bilo koje. Šta možeš da kažeš za gledalce naše televizije MS? Mogu da kažem za gledalci da dobro da gledaju na naš televizor, taj, kako se kaže, MSA, da gledaju i da gledaju pornići, najviše pornići da gledaju. Zašto da gledaju najviše pornići? Zato što je najveliko, što se na svetu gleda taj pornić. Pornić se najviše gleda u našu Jugoslaviju. Da li bi ti hteo da glumiš u nekom porno filmu? Što da ne? Šta bi najviše voleo da radiš tamo? Voleo bi da glumim Liz Guz. To više najviše volim, ona mene, ja njuma. To najviše volim da radim, ona mene, ja na njuma. Ali to kažem svima gledalcima to više da gledaju. Ali da pazim da se ne zarazi od tim stvari, ali to najviše volim to da gledam. Od karate i od Bruce Lee-a i od ove muzike što sviraju, razumiješ, tamo, ovamo, to mi se uopšte ne sviđa, razumiješ. Jesam muzičar, da sviram harmoniku i frulo sviram i malo se bavim i da zvuku, ali seks najviše obožavam. Ali seks najviše obožavam. To ti da bude svima jasno da seks najviše obožavam, što volim da ližem i ona žena da puši. Bilo koja voli to da radi. To najviše obožavam. Dobro, baviš se nekim sportom? Sportom se bavim, gledam utakmicu Partizan i Zvezda. Juče sam gledao utakmicu Partizan i Zvezda 1-1. Došlo je do tuče tamo? Bilo je do tuče, razumiješ, 10 policajaca nepovređeni i još neki igrači su bili nepovređeni. A jedan je igrač Partizana od 10 metra bacio gol sa glavom i glavu je okrenuo konac nama, više ne mogu ni da radi. Čekaj, stani da ti kažem, ova tvoja izjava bit će prikazana na našoj televiziji, ti normalno odobravaš to? Odobravam. Što pre odobravam da se pogleda, svi da gledaju, cela Evropa da gleda. Samo još jedno pitanje, da li bi ti mogao javno za našu televiziju negde da nam obezbediš, da nađeš partnerku, da nam pokažeš neku seksualnu scenu, u budućem mi bi došli to da snimimo? Sad neću mogu, ali kada utimim za Beograd mogu da nađem neku partnerku, ali za ovu okolinu, neka našu Han, to se već ne može da se nađe. To samo jedino po Beograd. Da li biste nam bili spremni da to učinite za našu televiziju? Svako dobu mogu da učinim, ali zavisi kad treba i kad zakažete, tak mogu da nađem. To mogu da nađem. Samo još jedno pitanje, da li možete da nam kažete ko je bio Josip Broz Tito? Josip Broz Tito bio je za celu Jugoslaviju bio najbolji predsjednik. Rekao ste malo pre da ste ga vidjeli, dolazio je kod vas u školu. Možete malo da nam pričate o tom susretu sa tim čovekom? Jeste, bio je kod nas i kad sam bio u 5. razred, razumiješ, on je 29. je Tito umro, razumiješ, i bio je kod nas, razumiješ, bio kod nas, posvetio je našu školu, razumiješ, za 1. maj je bio i kad smo već čuli da je Tito već kod nas umro, razumiješ. Je on kod vas u školu umro? Nije kod nas u školu umro, on je umro tamo gde je bio... A posle je bio kod vas? Ne, pre toga je bio kod nas, pre Mrešku, razumiješ, ali on je bio tamo... Pričaj nam malo kakav je susret, kako si ti doživio Tita, jel si se pozdravio s njim, šta je bilo? Ti kažem, svi smo naši đaci
ovdje na naša stara generacija, razumeš, što je još bilo, razumeš, nismo ne plaćali ni užinu, nismo plaćali ni knjige, nismo plaćali ništa, razumeš, ali bili su naši stari đaci, razumeš, a to su svi bili otišli po Nemačku. Da nam kažeš kao iskusan čovjek, kao dobar poznavalac borilačkih veština, kao izuzetan ljubavnik, što si nam malo pre rekao da izuzetno voliš porno filmove, kao čovjek koji je prošao svet, šta možeš da kažeš za naše gledalce televizije MS? Ti kaže njena stvar da ja volim svima gledalcima da kažem da gledaju sve te kanali što postoju, Vranjski kanal, Hanski kanal, Treći kanal, Pink, sve da gledaju, razumiješ, ali najviše da gledaju seks. Na Pornići oko 12:10, na Treći kanali, na 92 i na našu MS, to se gleda. Svi da gledaju te kanali, razumiješ, ali to je najviše, ali i da pokušaju na koje se to radi i što se radi i da probaju kako se to na seks obožavaju, kao što ja obožavam seks, tako i oni obožavaju seks. Ako oni volu seks, i neka obožavaju najviše seks na celom Jugoslaviju. Kad si u roku od 24 sata unazad, kad si zadnji put upražnjavao seks? Svaki dan, brate, kad nekoga nađem i koga poznam, mogu da radim što ja hoću i ona što hoće na mene, razumeš? Ali u stanu ili u kućicu ili nekome platim, razumeš, i ona to radi i ja njemu, ona meni, razumeš, i ja mi to tako radimo zajedno. Da li varaš svoju suprugu? Dan danas. Zna li ona za to? Ne zna. Šta bi bilo kad bi saznala? Ništa. Ništa ne bi, ili da bi zaznala, jer imam 5 decu s njima i on hoće da zna. Ništa ne bi znala. Kaže ovo laž. On će kaže laž, ovo nije tačno, ovo kaže, ono su Rumunci, brate, oni znaju rumunski, ja znam srpski, ciganski, ali kaže jedan sad, oni bolje shvati da oni to je laž, kaže ovo lažemo, ovo pričamo bez veze, ovo pričamo ovako, ali svak ženu vara, ali ti kaže... Kad si zadnji put bio na more? Na more nikad nisam bio. Nikad nisam bio. Jel bi volio da odeš na more? Svaki dan bi bio na more. Jesi čuo da tamo postoji nudistička plaža? Jesam da sam čuo na nudističku plažu da tamo da ima, razumeš, ali ima tamo i svašta. Znaš li da nam objasniš ti šta je to nudistička plaža? Nudistička plaža kad se čovjek i muž i žena, razumeš, i čerka i majka i tatko i sin, kad se skinu goli pred majku i pred čerku i pred sine i pred snajku i pred unuku, da se skinu goli odloženu majku, razumeš, kao da su to jedna porodica, razumeš, kao da muž i žena postoji, razumeš, majka i čerka i tatko i sin i tatko i čerka i razumeš, i tatko i... Kako bi se ti osjećao kad bi otišao na nudističku plažu? Pa lepo fino bi se osjećao, razumiješ, lepo fino bi se osjećao, kao isto i kao kod kući kada se osjećam, razumiješ, kad se skinem u kratkažice, ja kad se skinem na plažu, skinem se prema devojke, razumiješ, go, razumiješ, banja se u more, razumiješ, tamo, vamo, ali volio bi da otiram neki put otišao bi na neko more, razumiješ, da se u Gorsko more otišao da se malo na plažu, da se, a tu ima svašta, razumiješ. Svašta ima, svaki narod ima, i šiptarka, i rumunka, i cijanka, i muslimanka, i rumunka, i svaki. Pošto kažeš da mnogo voliš seks, koje su žene najbolji partneri u seksu? Pa ti kažem, jedna stvar, one mršave malo, ima i neke zgodne, razumiješ, ali ti kažem da to najviše mislio sam da li crnki ili plavuši? A ti kaže mi plavuši, crnki, ali i smeđe. A i smeđe koje su malo naš ustalo, razumiješ, izbaci se ovako na grudicama i ovako izbaci, razumiješ, kad vidiš one butine malo lepe, razumiješ, ali opet ne bi se prevario, razumiješ, za to mora tu ideš opet onaj
što se kaže onaj žalusko, karton će se stavi na kurac, ti mora to da staviš i mora to da uvijek, bilo šta, uvijek mora to da postaviš, razumiješ, uvijek mora postaviš, da ne smiješ, razumiješ, da ne smiješ da vidiš sa svojom rođenom ženom, pa ne smiješ tako da ideš.